Ajde, baš mi je drago da te vidim ovako. Pa ti si igrao sa Vanimijem, koliko se ja sjećam. Tako je, da. Ja sam sa Vanimijem igrao i ti si igrao s nama. Šta smo to bili igrali? Da, Fortnite. Fortnite. Tako je, da. Pa zato te imam na tom Discordu i to. Dobro. Kako si ti inače ovako, evo, predstavi se moj publici ko te zna, pa te... Mislim, znaju te svi, jel? Pa, hvala na pitanju, dobro sam, trudim se da budem srećan, ono, radim na tome da radim na YouTube-u dosta, borim se za svoj kanal da izgradim što veću karijeru, da. I bez ulizivanja i to je to. Da, sam eto. Čast. Evo, ja sam hoću reći, pošto ti imaš preko 100k, jel? Želim ti se zahvaliti što si pristao, ti si jedini koji... Sad trenutno, jel? Dobro. To hiljada i sve koji si pristao bez problema da... Da snimo podcast, da, tako da, je. Da. Pošto sam ja mali youtuber, ja sam nula. Znači, tebe i... Bićeš, veruj, samo trudi se i radi i bit će svega, ne sekiraj se. Ugasio se. Ti, ako imaš šta za reć, predstavi se na nešto slobodno. E, ovako, ja se zovem Mihajlo Madić, imam 19 godina, dolazim iz Pirota. Hobi mi je YouTube, a ovako što se tiče mog privatnog života, to ne bi da zato ne bi spomenuo. Tako da, inače sam student, studiram na jednom fakultetu, tako da ni to ne sam da pričam, ali eto, ono, fakultetski sam obrazovan kao osoba, završio sam prvu godinu što se tiče faksa, upisao sam sad drugu. I nekako uskoro kreću predavanja, tako da će biti jako zanimljivo, novi predmeti i bit će sve kako treba. Biće jako zanimljivi predmeti u nekim stvarima i to je to, mislim ono. Neka lijepo. Jesi ti spreman za pitanja? Jel imaš još što da je slobodno? Pa ne, to je to. Pitajte šta hoćete dok sam tu, naravno. Koji je tvoj najveći uspjeh u životu? Pa moj najveći uspjeh u mom životu je kad sam prešao 100.000. To je bilo ove godine u januaru, mislim da je bio januar 17. ili 18. januar, nisam baš siguran. A tad kad sam prešao 100.000, to mi je bilo nekako najbolji uspjeh u mom životu, zato što se ovim poslom trenutno ja i bavim. Mislim, ja to smatram trenutno hobijem, sve to, ali opet kad mogu da zaradim taj novac, što da ne, brate, onda... Kad krene taj YouTube i ta slava, ja naravno svoje stare prijatelje nikad ne zaboravljam, znači to se već podrazumeva. Naravno družim se sa dosta i većih i manjih YouTubera, naročito ako znaš Siriusa, evo ovim putem ga... Eto, vi ste radili podcast, ovim prilikom želim da ga pozdravim. Tako, video sam, mislim da sam video mi iskočilo rekomend. Druga stvar, momak me dosta podržava u svemu, pogotovo prošle godine kad smo se upoznali. Ja sam mislio da će biti nešto kao problematično, ono, to je neko bilo moje zamišljenje u mojoj glavi, ali to nije baš tako. Tako da momak me podržava u svemu, kad može uvijek dođe na moj stream, lajkuje, šeruje, neka donira i mislim većinom donira i trudi se da pomogne. I to nikad mu neću zaboraviti, pogotovo svim youtuberima koji su me doveli na YouTube, naročito Nuniju da se zahvalim ovim putem. Ja sam ga upoznao, imao sam ga u Osijeku na eventu, isto poznati, izružiti se s njim, tako da je stvarno... Da, ovom prilikom želim da ga pozdravim, iako trenutna situacija sa balkanskom scenom nije baš toliko najbolja, ali opet ovom prilikom ga pozdravljam, želim mu svu sreću u daljem radu na YouTube-u. Neka nastavi samo da cepa sa live-ovima i samo napred. Ali ti ako si već uspio taj krov napraviti od tih donacija, znači ti već... Tako je, to je, ne kaže se krov, to se kaže kao potkrovlje, mi na Balkanu potkrovlje ili studio, pa meni je trebalo iskreno za to potkrovlje jedno 2,5 godine, jer sam na tom projektu radio dosta godina, znači sad nisu neki milioni uloženi u, da ne znam, da imam neku rasvetu, da imam neki jak kompjuter, mi imam pristojne komponente sa pristojnim performansama, i to nekako smatram da po meni je to okej za dalji rade. Sad vidjet ću kasnije, preporučit ćeš mi ti neke kompove, mislim ono kad budem imam budžet ili tako nešto. Pošto ja sam iz Pirota, to je inače mali grad oko 40.000 stanovnika i dosta ljudi su radili na tome, gledali kakav je Pirot, kakav je grad, kakvi su ljudi i sve to. Ljudi su dosta i snimali takve montaže, takve klipove i to svaka i njima čast.
Izvini što te prekidam, evo ja sad gradim kompjuter od Ryzen 9 5900X, radim neki ogroman bit, velike ukmite, to će izbaciti na njih. Mislim, trenutno ja kad budem imao mogućnosti, jer ja trenutno ono sad radim na nekim drugim stvarima, ali kad budem imao para ili tako nešto, posvetit ću se tebi da mi daš neki savjet, neki to. Dogovoreno, možemo da jas. Tako, pitajte naredno pitanje, šta ga vas zanima. Dvije osobe koje najviše gotiviš? Pa ja gotivim Nunija, to se već podrazumeva. I sad, ono, glupo je da spominjem, volim i baku praseta, mislim, znate već, družim se sa njima i sve to. Znam da situacija nije dobra, realno, znam da će dosta biti kritika i sve to, to ja sve potpuno razumijem, ali ne mogu zaboraviti Nunija koji me doveo na YouTube-u, to nikad mu neću zaboraviti. Kakva god bila situacija sa drugim ljudima, koliko god on ne bi bio loš ili dobar s nekom drugom osobom, ja moram da se zahvalim njemu jer on mi ispromovisao prvi. I da ne spominjem one dva youtubera isto, oni koji su mi isto ispromovisali, ali nije ni bitno. Mislim, bitno jeste, ali nije bitno da ih spominjem sad trenutno, pošto nisam dobar s njima, ali opet to je to. Sam da kažem, ti slobodno možeš sa mnom na ti, ne moraš na vi, tako da opušteno, slobodno. Ok. Kakav je bio osjećaj kad si upoznao Nunija i Vanimija i pa... Pa to na Gamesconu, to je bilo pre 5 godina, bilo jako zanimljivo, to, inače ja sam bio maloletan, tad imao sam 15 godina, 14-15, tako od bilo i prilike. Bila je ta situacija kada on nije mogao da dođe na moj rođendan i onda se ispravio tako što me je pozvao u Beogradu, častio me, kupio mi je par stvari, kačket i to sve. Ja sam ga pozvao prvi na rođendan da dođe tad, pre 5 godina, kad je bilo 2019. godina, tako se ja sećam. I nakon toga on je rekao kao ne može da dođe, ja tad nisam slavio rođendan, ne samo zato što nije mogao da dođe i sve to, nego nekako mi je bilo depresivno zato što ono, nije došao kod mene, a bilo mi jako krivo. Ja u potpunosti ga i razumijem zašto je tako i zašto se ta situacija desila, zato što nije imao vremena, nije imao kod da ga vozi u tom trenutku. I shvatio sam da treba razumjeti čovjeka i sve to, tako da sam uspio da dođem u Beograd sa svojim tatom i to je bilo neko lepo iskustvo da ti dođeš pre 5 godina da upoznaš Nunija i Vanimija. Ja svaka njima čas samo napred, neka nastave da guraju, pošto ja pratim dosta YouTube scenu, ono, aktivnije, jako sam studentski obrazovan i fakultetski, kako god, ali imam dosta, ispratim 2 do 5 sata vremena na kompjuteru da pogledam klipove od drugih YouTubera, a naročito posvetim se i sebi, i svom radu, i svom kanalu. Neka, lijepo. Imam drugo pitanje. Da li si sretan? Hvala na pitanju, sretan sam zato što ja poštujem to ljude koji su me doveli na YouTube-u, nekako osjećaj je nevjerovatan kad te neko izgura, to je nešto najlepše u životu. E sad, realno da nije bilo njih dvojice, Nunija i ostalih, ne bi trenutno bio najjači YouTuber, ne bi imao tih 100.000, ko zna, možda bi bilo za 5-6 godina, 7, to je neka moja vizija ili to već, ali imao bi možda 10-20.000 plafon, možda i 5.000. subscribera, ali opet hvala njima svakako, naravno ja sam Nuniju prezahvalan, kakva god bila situacija, ponavljam još jednom, sa scenom, sa balkanskom scenom, sa svađama, dramama i ostalo, ja moram da se zahvalim njemu jer on je mene doveo na YouTube-u i podržao me što maksimalno može. I to uvijek ću da poštujem. Postoji li nešto što ljudi mogu očekivati na tvom live-u, nešto potpuno novo? Pa postoji zato što će sad biti rođendanski live stream 19. novembra slavim, a 20. mi je pravi rođendan, punim 20 godina. Biće gosti, biće nevjerojatan projekat koji sam spremio, inače skupljam donation goal, skupljam za organizaciju, sve to sam polako počeo da pripremam. Ali opet smatram za svoje godine da mogu da uradim još prevelike projekte, pesme, dobre vlogove, klipove, streamove i ostale stvari, ali za sada mi je u planu da organizujem fin rođendan i da će biti dobri utisci sa tog rođendana i da će svi pamtiti taj rođendan koji ću da proslavim i to. Šta misliš, dvije stvari koje bi mogle promijeniti YouTube scenu? Znači dvije stvari. Dve stvari, da ne bude prvo svađe, znači to da se niko ne sveđa, da se svi gotive, pozitiva, sve to, a druga stvar,
Šta bi moglo da bude? Pa da ljudi više se druži, da se više čuju na Instagramu, znači da popričaju, da ne bude samo u smislu ajde da snijemo klipovi i iskoriste ovo, nego da se razvije to prijateljstvo i to sve. Ali opet to nažalost nije tako, zato što dosta youtubera mora da zarade za sebe i sve to. Ja neću sad da kažem da je mene ovo koristio, mislim, ja to već u glavi već i znam, ali opet ne želim da komentarišem o takvim stvarima, naročito kad šta je bilo u prošlosti ili tako dalje, tako da nije to meni u planu da komentarišem. Da, To što je bilo, to se i desilo. Sekunda. da sam ti. Da li ti je u planu napraviti neki merch za svoje fanove? Da, u planu mi je da napravim merch samo kad budem imao malo više vremena, pošto danas sam u 2024. godini ovde trenutno sada, za 2 meseca će doći 2025. i sve to. Dosta mi je, imam u planu da završim fakultet, pošto to mi oduzima dosta vremena, a i drugo, editovanje, montiranje klipova, streamovanje, organizacija, pripremanje programa i sve to, to traži jedan poseban proces. Tako da, realno mi za sada u ovu godinu nije u planu da radim merch, ali u budućnosti da. Neka lijepa. Kakav je bio osjećaj kad si došao do 100.000? Pa, ne znam kako to da objasnim, meni je nekako fin osjećaj zato što sam ja youtuber koji radi već 3 godine i bavim se internet zaradama i bavim se internetom ovečeno 3 godine. Ali od sad će biti tačno 4. godina u januaru, zato što sam ja imao prvenstveno uspona i padova na YouTube-u, naročito kada sam izgubio onaj glavni kanal od 60k subscribera. Nakon toga sam otvorio novi kanal i mislio sam da nije moguće se vratiti, ali opet sve moguće kada radite i kada se trudite na YouTube-u. Da, sad sam shvatio. I 100.000 nije mala brojka, mislim, no, ja imam sad i više, ali opet radim na Da, tome da radim i više subscribera, da snimam neke posebne specijale, da radim 24 sata live stream. Nekako to mene čini sretnim, zato što ja jeste u tom, u nekim momentima zaradim sve to, ali ja sve što zaradim pomažem svojim roditeljima, pomažem sebi, pomažem prijateljima, a naročito pomažem oko kuće, oko renoviranja i ostalo. to je lijepo začut. Eto. Šta ti je bila motivacija da otvoriš YouTube kanal? O, YouTube kanal, pa gledaj, ja sam 2018. godine otvorio taj glavni kanal koji sam izgubio. Nakon toga ja sam gledao u tom trenutku Nunija kako je igrao PUBG na glavnom kanalu, on sad je malo neaktivan na onom glavnom kanalu jer više streamuje na onom sporednom Zato kanalu. što hoće doći do 100.000, pa zato. Pa ja sam dobio većinu motivacije zbog njega, zbog Da, Nunija. Ja sam da. gledao PUBG, voleo sam tu igricu dok je bila u nekom normalnom stanju. I dan danas je normalno samo što ima dosta čitera, dosta ima ljudi kada te zezaju i prave i kvare ti live i kvare Da, ti stvarno. stream snipe, eto. Ali opet hoću da kažem da sam ja krenuo tada i gledao Nunija, 2018. na 2019. Sad ne znam tačno koja je godina u pitanju, da ne bi pomešao, ali opet njega sam dosta i pratio u tom trenutku. Gledao sam i Serbijana, gledao sam i Muđu, gledao sam dosta tih balkanskih youtubera. Ja tad za baku nisam znao, znate, nemojte da se ljutite, znate Da, ne sve treba to, se. ali opet gledao sam dosta youtubera, gledao sam i Vanimije, gledao sam dosta youtubera i trudio sam se da komentarišem koliko mogu i da ne budem toliko dosadan, znate ono već. Da. Tako da, eto. Dokle se vidiš na YouTube sceni? Pa u smislu to je pitanje kao dokle ću streamati na YouTube-u. Realno dok, pa šta znam, dok me snaga hoće i dok mogu, dok me zdravlje drži, snimat ću još. Šta misliš, je li postoji, je li fali ženskih streamerki? Youtubera. Da. Pa realno ženama u nekim stvarima i nije lako. Znaš, u nekim stvarima kada rade i kad se bore za svoje porodice, naročito za svoje muževe i tako dalje. Tako da ja u suštini žene i razumem. Ali opet, da li fali? Pa realno da. Zato što dosta youtubera može da pomogne, youtuberke ili youtubera kako god, mogu da pomognu međusobno, da se međusobno podržavaju i međusobno da hajpuju i većinom da zarade. Tako da fali jednostavno, fali dosta tih stvari, tako da ja se slažem, to je neko moje mišljenje. Slažem se sa time. Izvini što ću te ovo pitati, ali kakav bi osjećaj kad si upoznao ovako?
I kad te pozvao na... Pa bio lep osjećaj, samo malo me hvatala trema kad me jedan vozač vozio kada sam stigao na Beograd na vodi. Malo me hvatila iskreno trema, tako da nisam znao šta da radim. Od sve, mislim, ne u smislu da me hvata trema u negativnom, nego u pozitivnom smislu. Ali opet... Bilo je lepo, znaš, nikad nisam bio u Beograd na vodi, bio sam ovako obično na Gamesconu u Beograd, ali nisam išao u neku bogatu destinaciju da, gdje će biti bolje, da. Tako da, lep je bio osjećaj, svaka čast. Vam je lijepo njega što se tako gostio, da baš sam gledao taj live i vidio sam se, mislim, tako neke sestri. Da, ateli, jel? Tako je, tako je. Pitajte još pitanja, šta vas zanima? Pa, ja bih te sad išao ono, ili. Ako znaš, ono, daš ti razni streamera, pa ti sad odluči koji ti je, ajmo reći, bolji ili koji ti je, reći. Ako znaš šta mislim. Ovako. Stjepix ili Sirius? Što? Strašno, brate. Šta se dešava s ovim internetom, nevjerovatno? Ma znam, pa ja isto, meni isto, kad ja isto upalim stream ili nešto, isto mi tako zna pokud. Ja sam mislio da je do mene, ali meni isto zna tako. A ne, meni nešto kao secka, ne znam što mi secka, stani da vidim, da pogledam. Ajde, vidi. Ma jok, ovo nešto nije... Što ja mi secka, vidim, nemam pojma. Ja sam mislio da je do mene, gledam nešto mi... Nešto ma, mi... do mene, brate moji, do mene. Ma neka sam lagao, to će i seć. Na kalkuli, dobro. Nema problema. Nema problema. Dobre, usma. Sad je okej, sad je dobro, sad možemo nastaviti dalje. Možemo, imamo pitanja ili. Jesi ajde. Može samo na dva pitanja, mogu na dva pitanja samo, tako da... Može. YouTube ili noćni izlazak. Pa realno ja mislim da bi bio YouTube, zašto? Zato što to je jedini posao koji radim, tako da noćne izlaske ne volim zašto malo me hvata trema u nekim stvarima, ali dobro, ajde, neka bude YouTube. Instagram ili WhatsApp? WhatsApp, volim WhatsApp najviše. Instagram ne volim, strana scena, strana scena ili naša scena? Naša zbog Balkanaca, ima i dobrih Balkanaca, nismo toliko svi loši. Stream ili klipovi? Ovo je teško pitanje. Realno voleo sam klipove od početka, pa neko ostanu klipovi, brate. Zato što sam voleo klipove od početka i snimao i radio, ali ako bi birao tu opciju, birao bi klipove. Jer za streamove to traži dosta... rada, znaš, da dosta provedeš na kompu i ne kažem ni za klipove, ali opet klipovi su okej. Okay. Ja bi stavio klipove, pa neka bude šta bude, klipovi. I sad ide ono, te youtubere, rekao se samo dva, jel tako? To nećemo, brate moje, to ne bi baš, to, onda, to ne bi. I sad zadnje što bi te samo pitao je, evo tako. Ajde, to je dobro, da, slušam. Vjerovatno imaš tu i nekog obaveza ili nešto, da sad tu ne duljimo. Šta Miki radi kad je odvojeno od YouTube-a, tehnologije i ostalih? Pa izađem u grad, idem sa prijateljima, imam par prijatelja, imam jednog mog drugara, Miksu, veliki pozdrav još jednom za njega, idemo po grad, snimamo, zeznamo se, misliš van kamere? Šta radim? Pa da, mislim ono kada nema YouTube-a, kada nisi nam... Aha, pa mi većinom se posvetimo kad je van kamere, idemo do poslastice, jedemo, pijemo, zezamo se, pričamo, gledamo Instagram storije, gledamo neke klipove na YouTube-u, ovo ono. Pa većinom se svodi na YouTube, realno. Zato što dosta YouTube-om se bavim i sve to, ali očigledno više volim YouTube nego da izađem napolje, zašto YouTube mene čini sretnim, brate, ono, jer ja od toga, znaš, ono, radim svaki dan, streamujem, ti si primijetio, brate, ono, svaki dan se radi to sve, eto, ali opet hoću da ti kažem da volim i da izađem, volim, iskreno volim da izađem sa prijateljima kojih imam trenutno iz djetinjstva, ali opet više se oslanjam na YouTube. Aha, i sad, ono, sad ti odjavljuješ klip, znači ja ostavljam sad na tebi da odjaviš klip i sve. Aha, kako li odjavljujem klip? Da,
kao klip kada I ljudi, aha, i ljudi, to je to što se tiče ovog videoklipa, ja se stvarno nadam da ste vi uživali ovom videoklipu, ako želite još ovakvih klipova, like, share, subscribe i vidimo se u nekim od narednih klipova. Ćao! Ćao. E sada te ja pitam sam, je bi te ja mogao dodat na Steam? Daj napiši mi, daj mi kod privatno. Jedan sekunda. Može. Mislim, ja sam te bio ispitivao na Discordu, ali vidim da malo seckam, ne znam, seckaš, brate. Ja. Opet. Jeste, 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 jeste. Pa imamo...